Tvoje neizjašnjavanje znači praktično da si protiv. Znači, ako nešto nisi rekao na ovu temu, ti si automatski plavi, crveni, levi, desni, beli. Znači, praktično je jedan dualitet koji viđamo i ne samo kod nas, evo u Americi. Pa kod njih se sada deli društvo na ovu stranu ili onu stranu. Mislim, zašto mora da bude? Mora da bude crno i belo, ne mora. Ja hoću da bude sivo, ja hoću baš tu neku sredinu ili hoću ovde ili hoću neki drugi pravac. Eto, i ja želim 50 nijansi sivih, a ne samo ćaci i samo blokaderi. Dakle, niste jedini na svetu, ima mnogo više izbora od vas ponuđenih, tako da se ja ovde u potpunosti slažem sa ovim vašim idolom, Novakom Đokovićem. I sve isto vam govorim kao i on, ali verovatno tek kada on kaže ima težinu ili možda nema. A to ćemo da vidimo u budućnosti. Pozdrav!